Obrazovanje, zlatni ključ slobode. Obrazovanje, zlatni ključ slobode. Dobroveče, pratite podcast Obrazovanje, zlatni ključ slobode. Danas istražujemo važnu temu, a to je psihološka podrška u školi. Moje današnje gošće su školski psiholog u Zaječarskoj gimnaziji Dragana Petrović i učenica treće godine Zaječarske gimnazije Anja Petrović. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, hvala na pozivu. Koji su najčešći problemi zbog kojih učenici traže pomoć i kako pomažete učenicima u školi da reše svoje probleme? Problemi su različiti. Period adolescencije koji prati gimnazijsko obrazovanje i čitav taj period od neke 15. do 19. godine je pun raznoraznih previranja, emocionalno vrlo turbulentan period, tako da je negde važno da, pored roditelja koji su uvek tu na prvom mestu, i razredne starešine i psiholog škole kao stručni saradnik škole pomogne detetu da izađe iz neke krize u koju je upao, da li je ona vezana za problem učenja, da li je vezana za problem u porodici, problem sa drugarima, ljubavni problem ili neka druga vrsta problema. A kako ih ohrabrite da iskreno i otvoreno razgovaraju sa vama o problemu? Sada je malo drugačija situacija nego što je nekada bila. Ja radim u Zaječarskoj gimnaziji 25 godina i nekad je bilo teže obavljati taj deo posla psihologa, savjetodavni rad sa učenicima i roditeljima, zato što je dugo vladalo pogrešno mišljenje da psiholog služi za osobe koje imaju psihičke probleme. Nisam lud, neću kod psihologa, to je bila čuvena rečenica, što je totalno pogrešna rečenica, zato što svaki čovek u svom razvoju ima trenutke kada uđe u neku krizu. Nekad to može sam da reši, nekad uz pomoć prijatelja, roditelja, nekad je potrebna stručna pomoć, a u školi je to psiholog. Tako da je kontakt sa decom kada dođu u prvi razred vrlo bitan. Deca imaju neka svoja iskustva u saradnji sa psihologom i pedagogom u osnovnoj školi. Nekad to budu lepa iskustva, nekad nisu, zavisi od toga kako je ko imao problema. Ali ja se trudim da poželim dobrodošlicu deci kada dođu kod nas u prvi razred, da im predstavim šta psiholog radi i da sam tu za sve njihove probleme koje postoje, i ja i razredni starešina, nastavnici i ostali, ali prvenstveno je moj posao vezan za podršku u prvom razredu konkretno, kada dođu u novu sredinu, kada imaju susret sa novim nastavnicima, drugarima, obimnim nastavnim sadržajem, tako da je tu negde prva linija saradnje, pomoć znači pri tom prilagođavanju. Dalje je to negde pomoć, a nekad oni dođu zato što moraju. Da li su to neopravdani izostanci, pa se onda radi taj pojačano vaspitni rad, ili nastavnik, odnosno razredni starešina ili roditelj smatra da detetu treba stručna pomoć. A ono što mene raduje u zadnje vreme jeste to da deca više češće dolaze sama. Zato što imaju problem i hoće da to podele i da dobiju savjet. Znači, moja pomoć je savjetodavna, ja ne radim nikakav terapijski rad, procenjujem stepen problema i vrstu problema i onda mogu da uputim dete dalje kod nekog drugog stručnog lica koje može konkretno da pomogne, tako da je to neki put.
Pa znači, da li sada više traže pomoć u odnosu na pre 10 godina? Da, više, i to me baš raduje, zato što smatram da je deci mnogo lakše da dođu kod psihologa u školu, jer to je njihova kuća. Znači, sve je to u stvari naša kuća, tu smo jedna porodica, nego da ide na neko drugo mesto gde je možda to i fizički možda komplikovanije, ali mi smo tu kao neka prva pomoć. Znači, kad se desi neka akutna situacija, da li je to panični napad ili neka druga vrsta anksioznosti i tako dalje, oni dođu da negde napravimo tu neku prvu primarnu zaštitu, da tako kažem. I često se desi da od nekog običnog problema koji trenutno postoji dođemo kroz razgovor do uzroka svega toga, koji je mnogo dublji, mnogo više psihološki, možda i mentalni, zavisi sada o čemu se radi. Da. Anja, da li si se ti možda nekad obratila školskom psihologu i kako ti je pomogao? Ja sam se prvi put vam obratila u prvoj godini. Kad smo tek krenuli u školu, ja sam novi nastavnici, novo okruženje, nepoznato, a mi smo navikli da u školi u osnovnoj bar kao imamo svi dobre ocene, onda treba malo više da se potrudimo oko ocena i sve. I sad ja sam tu sve svoje ocene onako shvatala kao kraj, ja dobijem jedinicu iz nečega, to je to. Ne, ja nisam uspela u školi, nisam uspela i onda sam išla kod psihologice na razgovor i vi ste mi tad dosta pomogli, onako rekli ste, posavjetovali ste me, saslušali prvo, onda posavjetovali i evo sad treća godina, više ocene kao tu su, ali mnogo, mnogo lakše prihvatam se i tako. Kako si se osjećala prvi put kada si otišla? Si možda imala neki strah? Pa jesam, mislim da je to normalno, kao da ti trebaš sad nekom da kažeš svoje probleme ili nešto tako. Mislim da je to kod svakog deteta kao normalno, dok se polako posle ne opustiš i ne shvatiš da je to zapravo za tvoje dobro, da bi tebi neko pomogao. A iz tvog ugla, zašto misliš da je neke sramota da se obrati psihologu, ili uopšte ako su neki bili da kažu da su bili kod psihologa? Pa sad, mislim da je to u našoj zemlji generalno kao problem. Nekako je i dalje do nekada kao tabu tema da ti kao ideš kod psihologa na razgovor. Što je psihologica rekla malo pre, kao luci ideš kod psihologa. Kao. Mislim da dosta ljudi to tako gleda i dalje. I onda je neprijatno ili kao sram je da ti ideš kod psihologa, što nije istina. Ali mislim da dosta ljudi to tako shvata. Da. Sada tu imamo još jednu temu koja se stalno provlači, a to je vršnjačko nasilje. I to je, nažalost, naša realnost. Da li vam se učenici obraćaju za pomoć? Da. Samo bih još dodala ovde na Anjinu priču. Psiholog je neko ko pomaže zdravoj populaciji, znači za teže psihičke probleme postoje psihijatri, psihoterapeuti, tako da je to vrlo važno negde da se čuje da je psiholog neko ko radi sa zdravom populacijom koja je trenutno u nekoj kriznoj situaciji u koju svi uđemo u toku života, i deca, i adolescenti, i odrasli, tako da je to meni vrlo bitno u ovom trenutku da kažem. A što se tiče vršnjačkog nasilja, bilo ga je, ima ga i sada, samo što je sada to drugi oblik nasilja. Ranije je bilo više fizičkog nasilja, sada je više digitalno, elektronsko nasilje, i u zadnjih par godina više reagujemo. Ja sam član tima i u stvari vodim tim za zaštitu od diskriminacije, nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja, i ono što su prijave u zadnjih par godina jesu sve prijave za digitalno nasilje. Da. Što mislite o tim društvenim mrežama i internetu?
Društvene mreže su nekako postale nužno zlo, ja ga bar tako vidim. Koliko taj razvoj informacione tehnologije je doveo do poboljšanja u kvalitetu života ljudi, toliko je nanao i štete, jer njegova zloupotreba najviše pravi problema deci, jer na taj način deca mogu da dođu do raznih sadržaja koji nisu primenjivi, u stvari nisu za njihov uzrast, što može da dovede i do raznih šokova, stresova i strahova i do poremećaja u razvoju. Takođe, društvene mreže i taj način komunikacije sa drugom decu udaljava decu jedne od drugih. Nema tog verbalnog oči u oči, nema te komunikacije koja podrazumeva i zagrlje i osmeh i sve ono što je potrebno deci. Onda ono što je važno jeste da deca na taj način su slobodnija da kažu mnoge stvari koje uživo ne bi rekla, tako da ima mnogo više vređanja, ružnih reči, ružnih sadržaja. I ono što me brine jeste što deca nekako ne razlikuju dobro od zla, valjda ono što se mnogo puta prikazuje kao loše, vremenom se prihvata kao normalno, a nije normalno. Tako da je bilo par situacija gde smo reagovali kao tim, gde je učenik prijavio digitalno nasilje i kada smo prelistali grupu, videli smo mnogo ružnih sadržaja, a odgovor te dece je bio, pa mi nismo znali da to vređa, da je to ružno, to je naša normalnost, tako mi razgovaramo. E sada je tu jako bitno da mi odreagujemo, da nasilnik shvati da se bavi nasilništvom, a da onaj koji je žrtva nauči da kaže ne, dosta i da prijavi. To nije sramota, nije sramota prijaviti, nije sramota javiti se za pomoć, nije sramota doći kod psihologa i reći da postoji problem, jer u nekom trenutku kad imamo akutni problem često ne vidimo izlaz, sve nam je crno. I čini nam se da je strašno, da nikad neću da popravim jedinicu, da nikad neću da zaboravim ljubav koja me ostavila ili već šta god da se desi, a u stvari je važno jer psiholog i druga stručna lica negde pomognu da se problem vidi sa druge strane i da se vidi da to nije tako crno i da ima uvek izlaz. Anja, šta ti misliš o društvenim mrežama i da li misliš da one nekako utiču na razmišljanje nas mladih? Pa ja sam sad takav smer, da kažem, ja sam IT, tako da meni se, da kažem, dosta toga je vezano za internet u mojoj budućoj karijeri, tako, ako tako bude. I sad za školovanje dosta toga je vezano za internet i za sve tako. Tako da, ne znam šta da kažem, u smislu koliko internet ima nekih i društvene mreže, imaju toliko dobrih strana, imaju kao i više loših, zato što stvarno se taj web nasilje, to se toliko proširilo da je to sad normalno, jako nije. I mi ne shvatamo dosta toga, na primjer, ne znam, kad čitamo neke komentare i kad imamo, mi se smijemo na njih, ali to možda nekom vređa ili i povređuje. Ali mi to tako ne shvatamo, mislim, generacijski, kao mi to ne vidimo kao problem, a jest. Tako da nemam neko kao izraženo mišljenje o društvenim mrežama i internetu, zato što su, kažem, koliko i dobro, toliko i loše. I ja su problem, to sigurno. Da. Da li vam se obraćaju samo zbog saveta ili nekad dođu učenici i zbog nečeg da se pohvale? Ja to baš volim. Mislim, koliko puta, mislim, to kad dođu da se hvale, koliko puta kad se nešto dogovorimo i nešto odradimo i nešto zajedno završimo, uvek mi je bitno da neko dođe i da kaže, ne znam, popravio sam ocenu ili rešio sam neki problem koji sam imao, tako da mi je to uvek zadovoljstvo.
Zato što ja jako volim svoj posao i srećna sam što radim u školi u kojoj radim, na mestu na kome radim. Gimnazijalci su divna deca i uvek se trudim da dam savjet koliko mogu. Naravno, nisam sve moguća, nemam čarobni štapić. Ali kada postoji volja i s jedne i s druge strane, uvek može da se reši mnogo toga. Na samom kraju možemo zaključiti da je psihološka podrška u školi ključna za naš uspeh i dobit. Hvala vam na gostovanju i izdvojenom vremenu i hvala vama na pažnji. Doviđenja. Ovaj projekat je sufinansiran iz budžeta Republike Srbije, Ministarstva informisanja i telekomunikacija. Stavovi izneti u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.